Branislav Rosić, muzičar iz Novog Sada, uz pomoć svoje leteće gitare održao je koncert kikinskim đacima prvog i drugog razreda u velikoj sali kulturnog centra. Njegovi nastupi su zabavni, ali na repertoaru ima i edukativnih pesama. Pa jeste, to jeste suština ovog da probamo nekako kroz zabavu da dođemo do nekih novih saznanja. Jer to je negde i naša dužnost, nas malo starih, da probamo njihovom svetu da dodamo samo par nekih trenutaka koji puno znače. A mislim da to su neki najnormalniji zaključci koje smo možda mi usput i mi stari zaboravili. Koncert je interaktivnog tipa i zahteva od publike da učestvuje u stvaranju muzike. Deca ga obožavaju, a tajna njegovog uspeha je jednostavna. Mislim da je suština da čovjek nikad ne treba da odraste, da dozvoli sebi taj luksus da bude nekako je sve dosadnije, verim. I da imate leteću gitaru, to ne bi bilo šta. Preko dana Branislav Rosić komponuje i druži se sa decom u Cvrlatovoj maštaonici na radio televiziji Vojvodina, a noć čuva za rock'n'roll.